Bravo. Lele, pa šta ovo... Morate Janjušu reći za sutra to. Evo, ajde otiđi ono, ajde do njega i... Ne, do Đedovića, stani. Nemoj da kradete. Moram ujutro, znači rano krije. Ne, ne, te tebi, nego, ču, ne, nego čuburcu, bre. Đedoviću! Gde Đedović? Došao mi cijeli paket breša u pitu. Sutra piću da pravim, to je katastrofa. Gde Đedović? Đedoviću! Marko Đedović! Došla mi je cijela gajba sa brašna, mesa, sira. Ha? To za sutra. I kako ću ja to sama? Pa od ujutru. Snimćemo, zvaćemo ga. Neće ti on, neće ti tjet. Držiš, pa šta si nabavila si, šta traži? Pa ovo za Bojan i mene. Ubedit ću ga ja. Pa ništa, ujutro da ja rano počnem, a? Jo, došao sir. Šta misliš? Jo, došao sir. Kakav sir? Sir. Meso je sad došao. Imao ne znam, sir. Je li sir došao? Ja sam jesu dva paka. Ja možda ideš malo sira? Ne mogu sad otvarati, ajde, to mi zavita. Od toga. E. To je za, o, da što je za dan. Ajde da vidimo, gde je? Eno ti, znači došla mi je sad, znaš što mi je sad došla? Stigle domaćici naše oblika iz sutra gajba, puna da sprema pite. I sutra sve za svih moram napraviti. Za sve nas? Tako je. I kako ću ja sutra to, jedva jednu sam danas, znači... Ne može mi niko pomagati. Bolje da radiš ovdje s ljudima ovdje. Svađam, jel? Biće ti dobro nade. Znam, ne znam, neće, nemam pojma, ali onaj, kako ću ja to dojutro, znači moram poći. Prije zvone. Pa ne, ali ti možda praviš ti neko, onaj crvenoj kuhinji. Ti ću 9-10 ujutro, a? Odbi ono crvenoj kuhinji tu i kad bude misao, ono nek pravi. Koje crvenoj kuhinji? Ovdje ovaj deo na subotu. Ovdje na pranje. Razumeš, u kuhinji pored ove slavine. Visoko mi. Pa nije kad se popravi.